Tvoja djevojka se meni obratila, da ja neću prešao kompletno. Tvoja djevojka se meni obratila. Tvoja djevojka se meni obratila. Tvoja djevojka se meni obratila. Čovječe, tvoja djevojka se meni obratila. Tvoja djevojka se meni obratila. Tvoja djevojka se meni obratila. Kapiraš to sad? Ona se meni obratila sad. Ali ti si nas. Sad. Čovječe, ona se meni obratila. Spusti ti žene, ona se meni nisa jedno. Tvoja žena se meni obratila. Tvoja žena se meni obratila. Zola, opusti bre, Zola. Neko mi sam u svakoj priči. To je moja stvar, tako je, moja stvar. To je moja stvar, to je moja stvar. To ti ne možeš da kupiraš, to je moja stvar. Ne moraš da pričamo. Nema problema, Rik. Pričamo, nema problem, vjeruj mi da bi ga već imao. Ne bi mogao da spiješ niko, slušaj. Znači, da ti kažem jednu stvar. Ne možeš ti, moja stvar, moj život, ne miješaj mi se. Bolite kurac kakav mi je život. Bolite kurac, to je moj život. Bolite kurac, bolite kurac za mene i za moj život. Moja stvar, to je moja stvar. Moja stvar, ja tu ležem. Šta ležeš? Ja tu ležem. Voli me kurac gdje ti ležeš, razumiješ? Voli te kurac. Voli me kurac gdje ti ležeš. Ne, ne, ali nemoj biti žena. Ne, a ti si žena. Ti si žena. Jel se ja miješam u jednu priču sa ženom? Jel se ja miješam u tvoju priču? Kako se ne miješam? Gdje sam se to umiješao? Gdje sam se umiješao? Čim se raspravljaš s njom? S kim? Čim meni nisi? S kim se raspravljam? Što meni? Posli ti da ja tebi dolazim, ja mogu ođi da radim što ja hoću. Ja mogu sve što ja hoću. Mogu sve što ja hoću. Sve što ja hoću. Sve što ja hoću. Možeš dokle misliš da možeš. Mogu dokle ja hoću. Ajde da vidim. Ajde vidim. Ajde vidim. Ajde ja vidit ćemo. Mogu da radim što ja hoću. Možda možeš i ovdje. Ti si samo utorak večer takav. Znači, sutra će radno bude pogriješio sam, pijan sam, ispričavam se. Znači, kažem ti, ti si samo utorak večer takav. Ja ću ti reći, sušta, ti si meni drag, Simo. Dobro, i ti meni. I ti si stariji od mene. Ja te poštujem ko stari. I ti prolaziš ovdje i govoriš kad zaspu žene, zaspi i ti. Pa to ne možeš da mi kažeš, čovječe, ne možeš da mi kažeš. Ali imam osjećaj, vidi, drag si mi simpatičan, stariji si od mene. Imam osjećaj okay, ko da si se najeo, ko da si pojao tonu estrogena, čovječe. Okej, okay, i? Buras, okay, pa ti to je stvar, to fore neke nove su to. Moja stvar s kim sam ja. Pa moja stvar s kim sam ja pričam. Ja mogu da radim šta ja hoću. To je ružno. Čuješ, šta je ružno? A tebi je lijepo što pljuješ djevojku, je li? Što je nazivaš troljom i kurvom. Kako je niko? To je lijepo, je li? Kako ju svakome je mene osuđivo tada? Ja tebe osuđujem tada, tako je. I ti si sad opet s tom djevojkom. I pa normalno, ti se svađaš s njom kao da si žena. Što te boli kurac? Znaš koliko mene boli kurac? Koliko ti pljuješ, koliko ti udaraš? Boli te kurac, što obraćaš pažnju na mene? Znaš koliko me boli kurac? Ti si, ja sam ti rekao, ti se noćas pokazao. Čovjek te nazvao pičkom, ti si čutao. Što si čutao? Čuto sam. Čutao si. Čovjek mi prečetri. Udaraš, čovječe, ti si udario nekakve tamo gluposti. Ej, čovjek dolazi četiri momka, on meni govori na 10 metara 15 pičkom. Ne, nego si bio na 3 metra pa si otišao. Ovako mi može neko reći pičko. Zašto? Pa i šta se dešava? Evo, a šta? Evo može mi ovako neko reći pičko malo. Pa rekao bi ti on i tako, on je prezao toga. Rekao bi ti tako. Jer razlog je imao da ti kaže. Buraz. Imao je razlog da ti kaže. Ti si njega napao. A što? Evo nek mi reče na ovakvu razdaljenu pičku malo. On bi ti tu rekao i tada, jesi ti njega napao, ti si njega nazvao Cavom, jesi, ti si njega nazvao Cavom, ne Cavom nego ženom. Trebom. Mu rekao, buras, ne možeš ti uđe razivati. Dajem mu ruku. Što mu namiguješ? Moguće da se svađaš vidio sa ženom. Vidio sam da si mu namiguo. Što mu namiguješ koji kurac kad viš da je nervozan? Moguće je da se svađaš sa ženom, ja se budim. Ti se svađaš sa istom tom ženom i nazivaš je droljom i kurom i jebeš je familiju. Ja imam neki emotivni odnos s njom. Kakav emotivni odnos? Rekao si da me boli, da te boli kurac za nju. Kakav emotivni odnos? I? Mogu reći sad da me boli kurac, sutra ju ženi. I? Možeš, jel? Pa to govori o tebi, a ne o njoj. Ali, što to govori o tebi? Kurac? Boli me kurac. Ja sam u realitiju, boli me kurac za sve. Znači ti rješavaš ljubavne... Sad ću, kad god imam ljubavni problem, tebi ću se javiti. Ne moraš uopšte, ti meni ne treba da se javljaš, ti se meni javljaš samo u torkom večer. Ti se meni u torkom večer javljaš samo. Ej, buras. Imaš problem samo u torkom večer sam. Ne, nervira me. Samo kad popiješ, kad si pijan. Vidi, Vladimir. Ajde. Intenzivno me 5 dana nervira. Šta, ja? Radiš to od sebe da rješavaš... Što tebe boli kurac što ja radim od sebe? Što tebe boli kurac? Znaš koliko me boli kurac? Što te boli kurac što ja radim od sebe? Dok god nisam ja u priči. Pa i? Kad sam ja u priči. I kad si ti u priči, ja kažem, nazivao si djevojku droljom, kurvom i mogu to da komentariš. Mene može niko da mi zabrani. I meni iza leđa možeš komentarišiti. Ja tebe iza leđa. Da. Sve što sam ti rekao za stolom, kažem iza leđa. Dobro. Sve što ti kažem iza leđa, kažem iza stolom. Aj sad. Nema, ne možeš ti mene aj sad. To ne možeš, to kome si naučio. Rekao si da mi je neko rekao pičko mala. Rekao mi je na 15 metara preko 5 ljudi. I ti si slomio. Ko mi misli reći pičko mala? Šta? Na ovakav odnos mi mora reći pičko mala. I šta ti ćeš da ga ubiješ? Šta sad? Buras. Ajde vidimo, pa evo da vidimo, sutra će izaći zatvor, pa ajde pusti me, živate. To su fore i fazoni. Buras. Pusti to, pusti fore i fazoni. To. U reality. Znači, daj, pusti buras. To, pusti daj, to. Buras, ko mi god nemam kaže potrebe. Na ovu daljinu. Nemam razloga, pa nemam razloga, ništa mi nisi uradio. Nemam razloga, ništa mi nisi uradio. Da si ništa uradio, rekao bih. Onda dobro. Da si ništa uradio, rekao bih. Evo na ovu daljinu. Da si ništa uradio, rekao bih. Pa što bih ja tebi rekao pičku? Što bih ja rekao tebi pičku? Imaš raspravu. Stani, što bih ja tebi rekao pičku? Ništa se ne miješa. A ja se ne miješam. Ako god hoće na ovu razdaljinu neko
mi reći pičko malo. Zbog čega? Ne može ni jedan...